potpisi za narodnu inicijativu za zabranu iskopavanja litijuma nalazi se u Republičkoj izbornoj komisiji. Istovremeno imate i potpise za narodnu inicijativu za reality program koji se nalaze u Narodnoj skupštini. Oni nisu nestali, znači postoji zakon koji je zvaničan predlog zakona za ograničavanje reality programa. Očigledno je manir skupštine, dakle, da krši ustavna prava građana. U oba slučaja postoje obaveza da se ti zakoni stave na glasanje. Po novom zakonu o referendumu i narodnoj inicijativi, dakle, Narodna skupština je bila u obavezi da stavi tu inicijativu na prvo redovno zasedanje, bez obzira da li ona prebrojala, utvrdila nepravilnosti vezane za te potpise. Dakle, oni su imali mesec dana da utvrde izvesne nepravilnosti i ako to ne utvrde, moraju da stavi na glasanje. Sve ostalo je državni udar, dakle. I oni su sproveli državni udar. Mi ćemo ih naravno obavestiti i zvaničnim putem, ukoliko ne prate medije, da smo potpise našli. Očigledno je da je u oba slučaja izvršen državni udar, da oni su prekršili nešto što se zove građanska suverenost, da država pripada svim građanima i narodu, a ne političarima, ali oni na ovaj način nipodaštavaju i stručne ljude i u jednom i u drugom slučaju, pošto su oba zakona izraz onoga što su rekli stručni ljudi. Iskopavanje litijuma i bora zagadiće i uništiće Srbiju i reality program je nešto što nasiljem zagađuje i uništava Srbiju. Vi nemate nigde ovako drastična kršenja, dakle, prava da nešto što eksplicitno piše neko nestane. Dakle, skandal je da, kako kažem, 30.000 građana kada predloži zakon u ustavnom smislu ima jednaku važnost, formalno, kao i vlada kad predloži. Znači, čak i veću, zato što država pripada direktno građanima, a vlada je samo neko ko upravlja u ime građana. Znači, definicija državnog udara je da jedan državni organ spreči neki entitet koji ima javno-pravno ovlašćenje. I ovde je to učinjeno. Znači, Vladimir Orlić je direktno sproveo državni udar. I kad institucije ne rade svoj posao, vi imate, dakle, slom društva. I to se nama upravo dešava. Vlada donese odluku da ukida projekat Jadar. I vi imate predsednika Republike koji se i dalje zalaže za projekat Jadar. Imate novu ministarku, koja nije ministarka energetike, nego ministarka Rio Tinta. Imate Marka Đurića, koja očigledno u Americi ne zastupa interese Republike Srbije i građana Republike Srbije, nego zastupa interese Rio Tinta. To je sve državni udar. Vi ne cenite odluku koju ste sami doneli u ime građana Srbije i Republike Srbije. Vi onda treba da se zaposlite u, ne znam, osnujte Republiku Rio Tinto pa se tamo zaposlite.